Ovde se stanovi ne zaključavaju. Zlatarske radnje su pod nadzorom komšija, a pustinja i more se neposredno dodiruju. Mnogi mi nisu verovali dok nisam otputovala, a sada sa sigurnošću tvrdim da je Oman jedan od najbezbednijih država Bliskog istoka. Stopa kriminala je veoma niska, pa je ova destinacija preporučljiva kako za porodice, tako i za solo putnike. Omanski rijal je jedan od najvrednijih valuta na svetu. Za jedan omanski rijal potrebno je oko 2,5 eura, a uprkos tome cene u Omanu su često povoljnije nego u većini balkanskih država. Dobrodošli u jednu od najstarijih zemalja arapskog poluostrva. Oman je mesto koje me je oduševilo, pre svega gostoprimljivim ljudima, a zatim i prirodom i gastronomijom. Ovde nema putarina, gorivo je gotovo džabe, istorija je na svakom koraku, svuda ćete sresti kamile, uživati u ukusnoj hrani i probati tradicionalni čaj koji se zove karak. To je Oman. Ovaj vodič će vam pomoći da i sami upoznate zemlju koja leži između okeana i planina. Leta su izuzetno topla, pa je najbolji period za putovanje od oktobra do marta, kada je idealno vreme za kupanje u okeanu i istraživanje kulture. Upravo sada je pravo vreme da počnete sa planiranjem svog putovanja. Naredne objave posvetit ću upravo ovoj zemlji, njenim vrednostima, kulturi, načinu života i ljudima, ali i cenama, predloženim rutama i svim informacijama koje će vam biti korisne kada i sami doputujete ovde. Hajde da zajedno istražimo Sultanat Oman.